na selu došao u Ljubljanu, su se vratili i ja valjda došao napolje i odmah poslije na pola tebe sam dotrčao u kući i sečeno od stakla. Kada se majko plaši, da ne može gostiš. Saša ide celu zimu. Ja idem, ja sada na bolni zimi. Ne popolju, unutra, u kući. Lompe. Дай тут птичка bila, Leo, Vajsika. Vajsa si ti, debela. A to je ona te kad se kabure nafilala. Ne, to je debela. Kad su bili mali, nešto je bila dobila proliv. Mnogo je, bila je manja u odnosu na ostale, ja sam mislio će crkne. Znači sad je bila dehidrirala, znači toliko je bila dehidrirala, ako uzmeš kožu na vratu, navučeš i pustiš, on stoji, ne vraća se više. Zdravo. I onda smo je dalo neke lekove i to su to profesor sa fakulteta. Evo, sad jede kao...